Pozdravljeni, dobrodošli u još jedan kockarski video! Danas radim case battle-ove na Hellcase, ali sa jednim zanimljivim twistom, barem kapiram da će vama biti zanimljiv, meni sigurno neće. Svaki put kad izgubim case battle, ja ću da sebe ošamarim malo, znaš malo, znaš to, ali dosta jače nego što sam uradio ovo. Tako da, nadam se da mi neće biti precrven obraz na kraju ovog challenge-a, mislim da mogu da dobijem, naravno ući ću u sve challenge-e koje vidim na sajtu i potrudit ćemo se, naravno mislim to je sreće, da li ću da dobijem ili ne, vidjet ćemo. Tako da, vi ukoliko ste novi, želite da podržite ovakav content, obavezno like, subscribe, nemojte o tome da vam pričam, znate već kako ide. I uđite na Discord ukoliko želite da napravimo dobar community, CS2, tamo objavljam klipove, tako to, te stvari. I da ne dužim previše i da znate kako već kažem. Ajmo. Ajmo, braćo, već smo tu. Imamo 990 dolara, da vidimo šta možemo i kako možemo. 11 dolara, evo prve. Evo prvi, upadamo odmah, ajde. Daj nešto dobro. Ovo pobeđujem 100%, druže, nemaju šanse protiv mene ovi, brate. Nemate šanse, braćo. Koliko sam izgubio, brate. Odmah prvi šamar, a? Ovaj digl nije previše. Vidi ga, ovaj dobio na kraju 70 dolara, brate moj. Uff. To i baš nije bilo najbolje. Vidi ga što mi je ukrao za 30 dolara mesto. 99 dolara. Može. 99 dolara, ulazim odmah. Waiting for player. A ako nema igrača za 5 sekundi igramo sa botom. 1, 2, 3, 4, 5 igramo sa botom. Šta se radi? Jerry! Ajde, Jerry, ja sam Tom. Sad ćeš ti da vidiš, brate, kako se ovo radi. Sad ću da ti pokažem kako se prave pare, Jerry. Za malo da mi padne nož, brate. 47 dolara, dobro smo počeli. Idemo dalje. 17, idemo. 65 dolara, ne može da me pobedi osim kada izvuče neki nož. Ovaj kalaš nije toliko skup, jel? Pobeda, bre, nema šamaranja, sell! I to veoma lepa pobeda, za 99 smo ušli, 150 smo dobili, imamo borbu za 200 dolara, ovo mora da bude veoma, veoma zanimljivo, s obzirom da su kutije veoma skupe, 200 dolara nije za zebanciju, ali, naravno, mi ćemo, ukoliko nema za 5 sekundi, idemo 1, 2, 3, 4, 5, nema, igramo sa botovima. Ne mogu da čekam, ljudi, ja bih rado volio da igram sa pravim igračima, ali očigledno ljudi ili je preskupo da uđu, ili jednostavno ne žele ovaj case battle, ali zato ima ko hoće. 12 dolara, pobeđujemo u prvoj. Samo da nastavimo ovako. $30 je dobio lik. Što mi nije pao Butterfly Case Harden, ali opet ne bi bilo ni blizu. Znači, lik je izneo preko 1000 i nešto. Au! Uff. Dobro, idemo dalje. $90. Ja kao tražim ove skuplje kutije jer ću, ako gubim, brže da izgubim pare i, znaš, mora da razmišljaš, brate, o sebi, mora, ne može samo da se razmišlja kao da se troše pare, ništa, nema igrača, Play with our bot, Kevine, ako me i ti opelješiš kao prošli, $900 je dobio onaj bot, brate, što ja ne dobijem nikad na $900 na ovih otvaranja? $9 on 15, već sam u problemu, već vidim da gubim i ovu kutiju. Da, on je $25 dobija 15, nož? Ja vidi i meni i njemu noževi proleteli, brate, mora da me povadi zadnja kutija. Zadnja kutija da me povadi, neće da me povadi zadnja kutija. I ovo sam izgubio, kako je moguće, brate, da ništa ne dobijem?
Uf, brate, i mi se crveni malo, brate, ova. 100% ima neki likovi koji su sezono to, brate, lupi se, jače se lupi, bre. Evo ga, $105 protiv pravog lika, protiv Odiseja. Sad ćeš ti da vidiš, brate, ovako se pobeđuje. Slušaj me, brate, ovako se pobeđuje. Čak ću nož da dobijem sad. Znači, ušao sam u $105 case battle da bi dobio $55. Kako je ovo worth? $30, može, brate, protiv tebe ću da igram. I tebe ću da dobijem. I tebe ću Ramtan Lama da dobijem. Vidi koliko je kutija stavio, šta je ovo? 50 kutija! Brate, srećno. Samo ti cepaj, čućemo se posle kad se završi ovo. Možda ću da čekam 50 kutija, može 52. Ajde nek uđe neko, ajde nek uđe neko da vam pokažem kako se igra ovo. Sad ćete, ljudi, znači tako ćete da napustite sajt, ali promo kod Rema vam daje sreću. Šta mi se ne daje vam sreću, čisto iz onih legalnih razloga i ne daje vam više pomoći to. Ali možete iskoristiti promo kod Rema koji je u opisu, znači u komentaru. Sve imate pinovano, brate, sve što vas zanima imate tu. Ajde da vidimo. Evo ga, ušao neki fu. A ti si fu l, brate. Ti si budala što si ušao u ovaj battle. Sad ću ti pokažem zašto. Zato što ću sada dobijem Nightwish, koji je mnogo skuplji od tog tvog shit gloka. Pa ću da dobijem... Ora, ovo je katastrofa. Ali, da vidimo. Kutija Sharks PGL 7... Ah! 73 dolara, ajmo. Ovo će da bude zadnja kutija za danas. Da vidimo da li možemo da dobijemo nešto. Sad čekat ćemo malo da vidimo da li će neko da uđe. Tamo možete malo mene da gledate, da vidite. Gde si remice? Da, neću da se gubim, brate, Ali, s obzirom da nema lika, idemo play with our bot. Henry! Slušaj, Henry, da ti kažem nešto. Budeš li me dobio i moram sebi da opalim još jedan šamar. Znači, kad te nađem... $10. Battleska. A što ne... Što mi ne daš nož, brate? Pa dobro, za kraj... Aaaa! Iskreno, zaslužio sam, s obzirom kako sam igrao i kako su prošli ovi battle-ovi. Mi se vidi, brate? Ne vidi se crveno. Čemu mi se da se vidi malo crveno na faci, znači katastrofa. Ali, ako ništa drugo, barem je bilo zanimljivo malo, znate, raznovrsni konstant, da ne bude sve jedno isto, otvaram kutije i te gluposti. Tako da nadam se da ste uživali, obavezno bacite like, subscribe i tako to. Nastavite gledati za moje, znači tamo nastavite da tragujete, mi se vidimo u nekom sledećem videu. Pa! We'll be right back.